poznati svetski hit, pesma koju je opčinila tinejdžere. Ali sem originalnog, postoji još jedna verzija spota. U pesmi se radi da je devojka, da kažem u našem žargonu, otkačila dečka i sada želi da ga vrati. I onda to pokušava na sve moguće načine. Dušan je još srednjoškolac, ali već fotografiše, snima i režira. I ti se, Milica, ti pojače malo. Idemo. Počeo je da snima spotove. Scena prva. Učinilo mi se čudno, pošto nikad nisam ni snimao spotove. Rekao sam, mi možemo da probamo, ali ja mislim ništa ne garantujem kako će to da ispadne. Ali ispalo je super, jeto. Na tu ideju došla je Senka, Dušanova drugarica. Meni Dušan pokazao tu grupu, to su pet dečaka, grupa se zove One Direction i ja sam se bukvalno zaljubila u njih i ja sam rekla Dušanu moramo da uradimo spot, da oni vide taj spot, da vide mene. Kako je prvi spot prošao uspešno društvo, rešili su da nastave sa snimanjem. Da me vide ljudi, da odim u neku drugu, bolju agenciju. Ja kad sam upoznala Dušana, znala sam da je on profesionalac. Dušan je svoj talent primetio sasvim slučajno, kad je dobio fotoaparat. Želimo da nas ljudi vide, mi stvarno volimo ovo da radimo više nego išta i želimo da ljudi vide da mi nismo deca koje se dosađuju u kući i koje rade neke loše stvari, nego radimo nešto dobro, nama zanimljivo. Posle snimljenih prvih kadrova, Dušan odmah proverava kako je ispalo i šta bi trebalo eventualno dosnimiti. Evo, pregledam snimke koje kadrove da uđem za spot, gledam koji su najbolji i koji bi bili najbolji za spot. S obzirom da je ovo samo jedan kadar, nekako najobičniji, sviđa mi se. Scena druga, centar Kragujevca. I mi ćemo da tu ponovimo, ne znam, nekoliko puta, da se šetamo ono, gore, dore. Hoćemo da počnemo? Hoćemo. Dobro, ajde. Sad Dušan ne samo da snima i režira, nego i glumi. Ovdje smo evo snimali već dve, tri scene. Kako se šetam sa Senkom koje će da budu kao neko njeno sećanje u spotu. Vreme nas služi, sunčno je, samo što je mnogo hladno. Znači mi se šetamo i kad dođemo negde do ovog snega, ovdje vidi. Ali oni se ponašaju kao pravi profesionalci. Znate kako, blam, jeste to, mislim, svi mi to osjećamo kako se zove, ali morali smo, snimali smo jednu scenu sa Deda Mrazom, sa Štrumfovima tada, koji su bili za Novu godinu i eto kako, imam utisak da smo od tad, da možemo sve. Ili su prevremeno odrasli, ili su na vreme shvatili šta žele u životu. Pa ja od malena volim da budem u centru pažnje, bavila sam se manekenstvom. Dajemo primjer drugoj deci kako se treba zabavljati, a ne samo da budu na kompjuteru i da rade one stvari koje uopšte nisu korisne za njih. Roditelji su i tekako upućeni u ono što oni rade, ali i profesori. Kažu da ih svi podržavaju. Dušanu je ovo hobi, a voleo bi da mu bude i buduća profesija. Sviđa se ljudima, kada najavimo da ćemo da izbacimo neki novi spot, ljudi čekaju, pišu nam, zovu nas i vidim da oni u stvari tad tek vidim koliko oni vole to, da gledaju što mi radi. Mladi, uporni i talentovani. Ako i ne postanu uspešni modeli i fotografi, bar znaju da su pokušali i radili ono što vole. Pa šta bude, bit će.